Let's go. Pozdrav svima i dobrodošli na moj video. U današnjem videu ja ću vam govoriti o sebi, čime se ja to bavim i zašto sam odlučila da se preselim baš ovde u Dubaji. Dakle, krenut ću od samog tog nekog starta, ali mislim da vam je već dovoljno jasno da iz priloženog tog kratkog nekog videa i slike ste mogli zaključiti čime se bavim. Dakle, ja sam balerina, baletom se bavim ceo svoj život, od kad znam za sebe. Počela sam recimo sa nekih 3-4 godine, naravno po želji svoje mame koja me je forsirala i koja je to želela za mene, na čemu sam i ja i dan danas jako zahvalna. Mama, znam da gledaš ovo i želim i na ovaj način nekako da ti se zahvalim. Dakle, priča kreće tako da mama me upisala na balet i ja, ne znam, sa nekih 9 godina odlučujem da nastavim sa baletom i izgovorila sam onu čuvenu rečenicu kada te neko pita šta želiš da budeš kad porasteš, moj odgovor je bio balerina. Jako mi je drago da sam pratila svoje snove još tako mala i naravno imala podršku svojih roditelja jer bez njih ne bi ni bila ovde gde jesam. Ja ću usput malo dok pričam onako da malo udahnem jer nekako čudno mi je sve ovo i nisam navikla, onako pokušavam da vidim kako će sve ovo ići, zato sam uspostavila sebi kaficu, ja ću polako piti kaficu, pričati sa vama i na taj način voditi onako opuštenu konverzaciju. U to ime. Dakle, kao što sam rekla, odlučila sam da ću biti balerina, sledila sam svoje snove, završila sam srednju baletsku školu u Novom Sadu. Nakon toga, moj život se dalje odvija nekim, pa rekla bih, čudnim ritmom, ne znam, sve je to splet okolnosti. Ja sam imala više povreda, više ozbiljnih povreda zbog kojih i nisam nastavila profesionalno da se bavim baletom. Dakle, u Srbiji sam radila u baletskoj školi, u državnoj baletskoj školi Lujo Davičo, isto tako sam radila i u privatnoj školici Aplauz. Pozdrav za moje balerinice. I međutim, sve je to teklo jako lepo, meni se jako to dopadalo, ja obožavam balet, balet je moja strast, balet je ono što sam ja zapravo. Međutim, ja dolazim na ideju da nekako istražujem više. Nekako želela sam neko novo iskustvo, želela sam da se oprobam i negdje van Srbije. Dolazim na ideju da se selim u Emirate, ne bih li probala kako to sve ovde funkcioniše. Dakle, u pitanju je proba i moja želja je da dođem ovde, ostanem 3 meseca, nakon 3 meseca zaradim neki novac, vratim se nazad i život teče dalje. Dakle, ja se vraćam u svoju rutinu, svojim prijateljima, porodici i tome slično. Međutim, šta se dešava? Ja dolazim ovde, ovo nije bio prvi put da sam ja dolazila u Emirate, ja sam dolazila i pre toga nekih godinu dana pre moje konačne odluke da se preselim ovde. Dolazila sam tu da vidim svoje prijatelje i naravno vi kada dođete kao turista, Dubai je wow, sve je super cool. Međutim, dolazak ovde, šta se dešava? Budite spremni. Ja dolazim u Emirate, ali ja ne dolazim u Dubai. Ja dolazim u Šarđu. Zato sam u prethodnom videu pomenula da ću govoriti ne samo o Dubaji, već i o ostalim Emiratima. Dakle, evo nas od samog starta, selimo se u Šarđu. Šarđa je emirat koji se nalazi odmah pored Dubaja. Dakle, zaista nije daleko, blizu je, ali to je Šarđa. Znači, ja nisam bila u Saudijskoj Arabiji, ja ne znam kako je tamo, ali za mene je Šarđa bila točev od oblačenja. Zašto to govorim? Ne mogu ja reći sada da je zabranjeno tamo da se, ne znam, nose šorcevi i kratke majice, majice bez rukava. Ali je problem. Mislim, prosto ja se nisam osjećala prijatno zato što sam konstantno na sebi videla onako poglede drugih muškaraca koji nimalo nisu lepi i meni to nije davalo nikakvu sigurnost, iako je ovo zaista jako sigurna zemlja i pričat ćemo o tome i dalje, mislim, ovo je apsolutno bezbedna zemlja, ali ipak, ja sam sama, bez nekih prijatelja u Šarži, inače sam ja osoba koja, moji prijatelji znaju to i verovatno će sada i dok gledaju ovo se smejati,
Ja ne volim sama da se krećem po mraku. Znači, gde god da sam, ja ne volim mrak. Ja volim sunce, ja volim dan i tu se ja osjećam super. Tako da, svakako ja ni ovde se nisam kretala nigde noću. Ali ja govorim i za dan. Dakle, i preko dana je bilo čudno, onako, sam taj ulazak, recimo, ja uđem u supermarket, ne znam, da kupim osnovne namirnice i osjetim te poglede. Ili je to sve bilo u mojoj glavi, ja sam tu možda istripovala, napravila neku priču, što je vrlo moguće. Ali eto, ja govorim svoje iskustvo. Onako, iskreno, kao što sam i napomenula u prethodnom videu. I tako, ja sam živjela u Šarži, dakle, nekih godinu dana, skoro godinu dana, malo manje. Išla sam ja svaki vikend za Dubaj i sve je to bilo lepo, viđala se s prijateljima, međutim, zaista za mene taj život tamo je bio jako težak, u smislu toga da sam ja jako društvena osoba i da ja volim da provodim vreme sa svojim prijateljima i odjednom sam potpuno sama. Što je u neku ruku ispalo jako dobro za mene, jer sam ja dosta promenila sebe, dosta naučila upravo koliko ja zapravo sada uživam u svojoj samoći, koliko ja volim trenutke kada sam ja sama. Pa, ljudi moji, to je neopisivo. Ja jako volim, ja tako znam da isplaniram sebi dan, gde ću, šta ću, kako ću. Sama, ali govorim apsolutno sama. Meni niko nije potreban jer ja sada znam da funkcionišem i na tome sam naravno zahvalna upravo toj Šarži koja se dogodila. Sada ću vam govoriti o školici. Naziv te školice možda i nije bitan, neću ga sada ni pominjati, ali se radi o muzičko-baletskoj školi i kako škola funkcioniše. Dakle, vi tu imate normalno studente, đake. Ja sam konkretno radila i u Srbiji sa decom od 2-3 godine. Mislim, realno roditeljima uvek savjetujemo da deca su spremna kada napune 3 godine, ali postoje roditelji koji insistiraju da recimo dete krene ranije, ali ja i dalje savjetujem da onako 3 neka minimalna granica. Ja sam takođe imala decu tog uzrasta, balerinice su bile preslatke. Za mene je to bio izazov, zato što ja sam prvi put se našla u istoj učionici sa decom potpuno različitom. Različite boje kože, različite kulture, različitog mentaliteta, jezika, sve je to meni bilo zaista fascinantno. Ne znam, susrećem se sa malom crnom devojčicom i obožavam crne ljude, meni su oni tako cool. I onako slatkom kosicom i ne znam, meni je to toliko lepo da ja to ne umem ni da dočaram, stvarno ne umem da opišem taj osjećaj. Kad sam onako prvi put, kada je ona meni ta mala devojčica Lara, znači neću nikad zaboraviti ime, kada me onako zagrlila, ne znam, ta sreća, ljudi moji, pa to je, ne znam, dok pričam ovo, ja osjećam da osjećam onako energiju dece kako leti oko mene. Zato je posao sa balerinicama za mene najlepši posao i ja decu obožavam i ne znam, deca su najveće blago, definitivno. I meni je posao tamo jako bio lep, mislim, ja sam voljela balerinice su voljele mene, sve to super funkcionisalo, reći ću vam jednu za mene šok situaciju. Recimo, šta se to meni nije dopadalo tamo? Spremala sam ja njima koncert, i dakle mogu reći baletski nastup, recimo, ajde ne moram koristiti taj termin koncert, ali zašto pominjamo ovo? Ja se ježim od priče kada su roditelji dolazili kod mene i pitali me when they will have a party. Dakle, za mene party, pa kako možeš to nazvati žurkom? Međutim, oni to tako zovu, eto, prosto to tako funkcioniše ovde u arapskom svetu, nemaju tu oni neku svest i kulturu sada o baletu i umetnosti generalno i njima to nije ni nešto značajno, kao recimo meni, koji to, jako pogađa. I ja kao brojim u sebi do 10, kao Majo, smiri se, iskontroliši se i kao osmeh i kao ja odgovaram, oni će imati koncert tada i tada. To nije sve, nema veze, ja se borim sa time. Takođe moram da nagovestim, ono što mene užasava, ali stvarno me užasava, jeste kada deca dođu i kažu ja treniram balet. Ali mislim, treniraš balet. Balet se ne trenira. Znači, stvarno to tako ne volim. Balet nije sport. Znači, balet je umetnost, balet se igra, balet se osjeća. Balet se jednostavno živi. I ne može mi neko doći i reći ja treniram balet.
ok, idemo dalje, jer ovo je duboka tema na koju onako baš burno reagujem. Ali šta je mene najviše šokiralo, jesu bila pitanja roditelja, poput da li će na tom parti, ili kako god da su oni zvali, da li je otvoren parti i za, kako da kažem, za očeve, za braću, tome slično. Ja kao onako gledam čudno, da, otvoren je za sve, mislim ne vidim razliku. To je moja greška, da se razumemo, moja greška je to što, recimo, ovo je arapski svet i mi moramo znati da oni imaju događaje, evo počet ću recimo samo od venčanja. Oni imaju događaje gde, kada je venčanje u pitanju, dakle, imaju dve, ne znam sada kako da objasnim to, ali ću se potruditi, dve odvojene sobe, ili ti kako bismo mi rekli sale. U jednoj sali se nalazi ta muška polovina, a u drugoj strani su samo žene. I oni tako provode svoju svadbu. Mislim, možda mnogi od vas zaista i znaju ove muslimanske običaje, ja ne želim nikog da uvredim, daleko od toga. Ali samo kažem da ja dolazim iz sveta gde meni to nije bilo poznato, mene niko tome nije učio, ja o tome nisam znala. Znači, ovo nije sad da ja tu kažem nešto loše, ne, ni malo, ali samo kažem da je to bila moja greška, što nisam bila upoznata da svet arapski tako funkcioniše. Ali, eto, tu smo, naučila sam, pa idemo dalje. Da se vratim ja na moju priču. Dakle, ja sam odgovorila da mogu prisustvovati i mame i tate, bake, deke, kogod. Sve je to prošlo ok i onda dolazi šokantno pitanje do mene. A to je da balerinice, kada kažem zapravo ne balerinice, to su već onako, mislim, ja njih sve zovem balerinice, bez obzira da li su oni 10, 3 ili 15 godina, ali ovo su bile konkretno devojčice od nekih 14-15 godina, 13 pa naviše, gde meni majka dolazi i pita me kako će one nastupati. Dakle, one ne mogu nositi baletski kostim, zato što je to za njih sramotno. Šok. Apsolutni šok. Bila sam u fazonu, ok, ja razumem, ja poštujem vašu kulturu, poštujem sve, ali ovo je balet. Mislim, ja ne znam šta vi očekujete od mene, mislim, ne može se ona obući, ne znam ni ja, skroz i tako nastupati. Mislim, vi ste to znali ako dovodite devojčicu na balet. Dakle, vi ste znali da u jednom određenom trenutku ona će imati nastup pred publikom, gde će imati vezanu kosu, punđicu i ostali dress code za balet. Ali dobro, dolazimo mi na kraju nekako do tu nekog rešenja, gde su one imale neke kao trikoje, bodiće, dugih rukava, crne čarape i te neke suknjice. Nekako smo se majka i ja našle tu negde između, pa da ne bude ni po mom, ni po njenom, ali da se nađe sredina, jer, jel te, ja sam u sredini u kojoj ja moram sebe prilagođavati. A isto tako se oni moraju prilagoditi meni. U suštini, eto, nekako, to je bila ta neka kratka priča o Šarži, dakle, gde sam ja radila. Nakon tih nekih, mislim, ja sam radila 2 godine tamo, ali godinu dana sam živela u Šarži, izdržala sam sve to, izdržala sam sav taj život tamo, iako i taj smeštaj nije bio bog zna šta, ali opet je bilo ok, pristojno za život. Ovde i uvek kada aplicirate za posao, vama kompanija daje smeštaj i uglavnom je to smeštaj koji delite sa svojim kolegama. Dakle, žene imaju taj kao neki ženski sektor, kako da kažem, ženski stan, ovo je muški stan, nema tu nekog mešanja, pogotovo ne u Šarži, dakle svako živi u svom prostoru. Ja sam imala sobu sa kupatilom, to je master room, kako oni to ovde zovu, dakle velika prostrana soba, ali mislim ništa, soba, mislim, ormar, krevet, mali stočić i to je to, mislim, ja nisam imala ni TV tamo ali, bože moj, meni TV ni ne treba, ja u principu volim muziku, važno mi je da mogu da pustim muziku gde god, mogu, otvorim laptop, pustim muziku i to je to, jer ja bez muzike ne mogu da živim. Ne zato što sam ja plesač i zato što ja volim muziku, prosto, muzika me pokreće i prva stvar koju uradim ujutru je kao uključim muziku, ne znam, dok pijem kafu, ja uključim nešto lagano, neki džez i tome slično. Mislim, to sam ja tako funkcionišem.
U principu, to je to što se tiče tog nekog života u Šarži, dakle Emiratu, opet da nagovestim, pored Dubaija, koji jeste blizu, ali ipak i nije tako sjajan za život, tako da ukoliko planirate da aplicirate za posao, vodite računa koje birati u pitanju. Nemojte se zeznuti, jer Šarža je drugi svijet. To je moje iskustvo, opet se ograđujem. Nakon godinu dana preselila sam se u Dubaj i u međuvremenu ja sam promenila svoju vozačku dozvolu, to je ono što je dobro za nas Srbe. Ja moram popiti malo kafe. Dakle, to je ono što je dobro za nas Srbe, jeste da mi možemo da promenimo, dakle samo konvertujemo svoju vozačku dozvolu, dobijemo arapsku, ne moramo ponovo da polažemo kao recimo neke ostale bivše zemlje Jugoslavije. Ja sam promenila svoju vozačku, usput za neki auto i ja sam tako funkcionišala i narednih godinu dana. Bilo mi je lakše, naravno bilo mi je lepše, ali zapravo hoću reći, bilo mi je lepše, a da li mi je bilo lakše? Nisam baš sigurna, zato što sam ja morala uvek da krećem nekih, ne znam, sat vremena pre posla, dok recimo smeštaj u kome sam bila u Šarži je bio na 5 minuta, 3 minuta od mog radnog mesta, ali ja sam tražila, tako da šta sad, morala sam da izdržim, sama sam to birala. Pa sam putovala, ne znam, nekih 40 minuta do sat vremena, zavisi od gužve. Dobra stvar je što sam ja uvek bila nekako opposite of the traffic, dakle uvek sam bila suprotno od gužve, jer sam jedna od nenormalnih ljudi koji kao živi u Dubaju, radi u Šarži, obično je obrnuto. Zašto je tako? Zato što je Šarža mnogo jeftinija za život. Cijene stana tamo su, pa ja ne znam, upola manje, ako ne i više nego pola. Mnogi ljudi, recimo, sa porodicama, decom i tome slično, biraju da žive u Šarži, zato što je njima to jeftinije, mogu da sebi priušte veći stan, bolje nego da se guraju, ne znam, u nekom malom stanu u Dubaju. I iz tog razloga je uvek neverovatna gužva, znači. Da, je možda vreme da ja nekako i završim ovaj video, jer mislim da će biti predugačak, a opet nova sam u ovome i ne znam kako će sve ovo funkcionisati, pa ja želim da i dobijem od vas neku interakciju, neki komentar, da li je ovo okej ili nije okej, šta ja to trebam da promenim, da li se to vama dopada ili vam je dosadno ili ne znam šta, ili želite da bude duže. Dakle, hvala vam puno što ste gledali, ako vam se dopada, jedan lajkić, subscribeujte se na moj